9:30. Kako da ovim ljudima kažem dobro jutro kad su pod vodom. Selo Blato. Ne znam koji je ovo put. Pokazat ću da dolazim ovde kad padnu velike kiše i kad je ovako, evo pogledajte. U ostalom videli ste. Jutro se kaže dolazio predstavnik gradske uprave. Dolaze oni stalno. Problem je na sudu, koridori ili gradska uprava ili ovi meštani. Teško je.